Uf. Vakcina je život. Vakcina je spas. Državo, daj nam COVID. Injection ide nas. Vakcina. I kokain, COVID. Žurke. Dajem, poligraf ne dajem. Vakcina je život. Vakcina je spas. Državo, daj nam COVID. Injection ide nas. Vakcina. I kokain, COVID. Žurke. Dajem, poligraf ne dajem. I večeras upozoravam ljude u Srbiji da znaju. Sad ćete da vidite da ćete svi da budete pohapšeni. To govorim